U goste nam dolazi jedna izuzetno dobra ekipa, iznenađenja ove lige sigurno, ekipa koja se nalazi na trećem mestu, ekipa iz Kragujevca, Radnički 1950. Mi smo tamo pobedili tu utakmicu, 10 sekunde pred kraja Laz Rašić postigao košu za pobedu, za pola košu za nas i pobedili smo, da kažem, ne bi bilo nezasluženo i oni da su pobedili, bila jedna prava derbi utakmica, takvu utakmicu očekujemo i u subotu kod nas. Mi imamo nekih problema, ali ćemo biti spremni sigurno za tu utakmicu, znači imamo, da kažem, dosta povreda i dosta bolesti, tako da smo ove nedelje teško trenirali, da kažem, spremamo se mi za njih. Sam podatak da i pioniri su kod nas na treningu, znači 2002. godište, 14 godine, dečko ime Ognjen Ignjatović, da bi nam pomogao, da bi mogli da se spremimo za ovu utakmicu. Znači, baš teška situacija, ali gledat ćemo da budemo svi u sastavu. Da kažem da situacija je alarmantna, da kažem. Lazar Raši sigurno neće biti u sastavu, on je njegova povreda sve bolje i bolje. Rekli smo protiv Srema, za dve nedelje će biti verovatno u sastavu i u igri. Što se tiče playmakera naših, da kažem, prvo od njih da krenem, Nikola Đonlić ima parcijalnu rupturu mišića zadnje lože, znači preporuka je odmor i sve, ide na terapiju i vidi do subote, do same utakmice nećemo znati da će biti u sastavu. Znači Nikola Ristić isto ima jako distorziju skočnog zloba, njegova povreda nas još više brine, da kažem, i isto na terapijama je do subote ujutru i tek u subotu ujutru ćemo znati da će biti u sastavu. Znači faktički prva dva playmakera ne znamo da će biti u sastavu. Borko koji je pored mene isto ima distorziju skočnog zloba, on je sa tom distorzijom odigrao u Zrenjaninu, da kažem, trenira pod bolovima, ali mislim da će da igra, ne znam, sad to je već njegovo pitanje za njega, da može da izdrži. I imamo ovi kadeti što su trenirali sa nama, uhvatio ih je virus, kažem, škola je krenula, uhvatio ih je virus i po temperaturu smo tako da imamo baš dosta problema, ali hiljadu puta i mnogo puta smo pokazali kakvi su to momci, hrabri sve i nadam se da ćemo svi biti u sastavu i da istrčimo protiv Zrenjanina da odigramo utakmicu za pobedu. Baš su teški trenuci za nas i publika bi nam mnogo značila da dođu što većem broju, da nas bodre, da nam budu 6 igrača ako možemo da pobedimo ekipu Kragujevca koja mislim da je favorit u ovom meču.